snimamo. Ne mogu, brate, pusti mi, sinac sam se napio i ne mogu, brate, išće pun je kurac ono. Ajde. I snimanja i svega, ne mogu više. Vidi šta imam. Vidi. Jel sanjam šta? Konačno. Daj, zali nešto da popijemo, da se izljubimo. Čekaj. Puštaj muziku. Pojačavam. Ajde, popij, valja se, čekaj. E pa, prijatelji, moj čestitam. Sedi, sedi. Adebayo Akinfeva, Maxbet je konačno ispoštovao. Vikend uz niže engleske lige. Još od Erik, mislim, zvuk. Ajde, pobro. Živio ti meni, šta smo dočeka? Čestitam. Aj. Rodio se mali baj. Vidi ga. Ovo mi je, Decu kad budem odškolovo, nema sutra. To će mi biti dan koji ovaj, tačno tako. Šta će staje sljedeće dućice? U čitanke da tražimo Bajo Akinfemu. Čekaj, da se čuje ljudi, da čuju. Koliko sam srećan, Vikom. Poje. Kaže, vikend uz engleske niže lige, normalno. Moram, nekako sam još, znaš ono kad ti se desi nešto lepo pa još nisi svjestan toga, razumiješ? Da, tek ono posle nekog vremena. Kad ga staviš pri... A ne, dobro. Mislim sam. Meni baš nije bilo lepo. Mislim, ta nije... Ne, da se ne vraćam na to. Da. Ne mogu verovati, konačno... Ovo ćemo morati negdje da uramimo, brate. Da, naravno. Moram ih pitati da mi daju... Kancelarije. Da bi mogli to da uramimo negdje. Da, negdje ovako da, da nam stoji ovdje ovako. Da. Tako nešto. Eto, svaka čast, šta da kažem, Maxbet kladionici. Mislili smo da ste najbolja kladionica u zemlji, sad stvarno sigurno jeste. Dobro, ne moraš im se sad uvlačiti, šta? Nema veze, igramo good cup, bad cup. Kao pljuš. A to je igra, jel' sam? Moja greška, moja greška. Stvarno ste najbolja kladionica u zemlji, tako da ovaj... A i u inostranstvu, jer Maxbet je postoji i u Bosni, i u Ugandi, i u Crnoj Gori, nekako se. Vikend uz engleske niže lige. Hvala dizajnerima Nemanji i Nikoli. Pogledajte kako su. Od njih dvojica jedan sedi sa mnom u kancelariji. Fantastičan lik. Ali ne mogu verovati da smo... Da se oni toga sete, razumeš, kao da nas iznenade, da ono... Jer ja sam već mislio, bit će prva liga Alžir. Da. Jel, Stade Gabesijen igra kod kuće i onda ovaj... Alžir Severna Irska, isto mi to bilo. E, sad ovaj kutak moramo dobiti. Da. Tako, znali, ne znali. 3-4 možda, prema sam... Možda baš zato bi trebali da promašimo, razumeš, jer njima... Onda, a kad mi promašimo, onda njima, a ne možeš... A vidiš, Kecko, možda treba sve ovako da govoriš u kameru i onda se desi. Da. Ja želim da nemam hemoroide. Možda će to da se... A ne, ja imam sve u životu, ja nemam sad da kažem. Ja, mislim, rekao bi, ja nemam šta, ja nemam da. Želja, razumeš? Da, samo slikao, pa raspada stan. Ne, fora je što, eto vidite, na primjer... Kad su ovakvi vikendi, gdje imaš 3-4 prenosa treće i četvrte lige. Da. Pa realno mi bi mogli biti komentatori na sportu. Šta imamo prenosu ovog vikenda? Doncaster? U lunchtime-u Doncaster Rotterdam i to će biti i pogađanje kod nas, minut gola. Da. I onda u 4 ima Scunthorpe po Bristol Rovers. Jedno treći, četvrti put Bristol Rovers ove godine. Što je okej, jer su zanimljivi jako. U nedjelju imamo Wimbledon. Wimbledon, Peterborough, da. E, a večeras ima, ne znam, večeras ima ovaj Newport koji... Nisam gledao, Newport, Newport Port Vale. Newport Port Vale, to ne znam stvarno. Biće Stefanova najava, vidjet ćemo sve. Da. Već je na sajtu. Stefinja to drži. Tako da, bit će minut gola, znači Wimbledon u nedelju. Doncaster u subotu, Doncaster sam ja igrao u kutku.
Bajo, donesi nam sreće. Da. Hoćemo li pobro krenuti ajde sa našim parovima? Eto, moj prvi taj lunch time, Doncaster Rotterdam, u lunch time u 3 plus 1.85. Išao sam sa Doncaster daje 2, pa onda već, kaže, kecko, sigurnije ti je 3. Nije velika razlika u kvoti. Da, ovaj, znači, jedino 2-0 da bude. Sad ja bude 2-0, to sam baš ne reće. Da, Doncaster je iza ovaj, Rotterdama na tabeli, ali ja verujem u njihov napadački potencijal, pa dali su FA Cupu 6 komada Ipswichu i to sam pogodio. Kako dajem, imamo priliku da me iskaraju dva puta, dajem priliku i da me ispoštuju dva puta. Da. 2-6 su dobili, John Marquise je odličan igrač i onako dosta svi oko njega igraju bolje, nije da samo daje golove. To je moj 3 plus. Rotterdam ima Kiefera Moorea, prvog strelca lige. Ja to volim, zapravo, kad si to spomenuo, sjećam se još pre, ne znam koliko, 7 godina, Stano je trener Partizana, je sastavljao derbi, tim sastav za derbi, tako što je izabrao igrače koji imaju sve pobjede protiv Zvezde, razumeš, i u tu utakmicu su pobedili, možda nije igrao najboljih 11, a nekako su morali samopouzdanje. E, nekako mene to podsjeća na to, tako ja nekad svoje etikete sastavljam samo na one timove na kojima nikad nisu prodali, razumeš, na kojima sam dobijao pare, tako da eto, mislim da mi je, sviđa mi se taj pristup, to ću da kažem. Moj prvi par, naravno, sa 3-3 plusa, neću da mislim, jebe mi se, Blackpool, Portsmouth, 3 plus, kvota 2, jedan od jačih 3 pluseva u ovaj, Ligi 1 sa kvotom, očekujem zanimljivu utakmicu, takve su inače utakmice kakve Portsmouth igra ove sezone, mada i Blackpool ništa ne zaostaje za njima, tako da i ovdje očekujem zanimljivu utakmicu, da, za mene je ovo ovaj, daleko bliži ishod pobedi domaćina, odnosno Blackpoolu, i samo da im kvota je 2.90 na keca, bok te čoveče, ali ako ništa daće, Blackpool mora dati 2 ovome Portsmouthu, tako da ovdje će da gori, mislim da će da gori, eto, da. Moj prvi par. Dobro, moj drugi par je Carlisle Yeovil, domaćin 2 plus 1.75, ovaj par sam prvi našao odmah, jedino sam ovo znao da ću igrati kad sam došao kod Kecka. Ovaj, teo sam i Kec i daju 2 i to, ajde se ne halavimo. Ovaj, Carlisle Yeovil domaćin 2+. Carlisle je solidna ekipa, mogu i možda i malo više od ovog što trenutno prikazuju. Yeovil je, kako se ono zove, Mr. Jekyll i Mr. Hyde. Dr. Jekyll i Mr. Dr. Hyde. Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Znači, ovaj, u kući su tvrdi i ono, pobeđuju u gostima, primaju 2,5-3 gola po utakmici i gube sve. Ali da se ogradim od nekog 2-2 rezultata, igram da Carlisle daje 2. Zato što je taj Carlisle isto jedna blesava ekipa. Jeste, ovo je također putovanje za njih od jedno 800 km, a oni ne idu avionom i to, tako da bi to moglo isto malo da ih izmori. Moj drugi par, kad si ti rekao tvoj prvi koji si vidio, ovo je možda i moj prvi koji sam vidio, nisam imao parove skoro do jutros, Morecambe Vikom, inače ih imamo ponedeljkom već, a sad je ovo. Morecambe Vikom 3+, 1.7 je kvota. Sinoć u Londonu, na svirci, lik ovako dolazi, Vikom 3+. Rekao, jel mi gleda flash score nalog, šta radi, razumiješ kako odvajam to. I stvarno je ovoga Vikom, očekujem, mada moja prva ideja je bila neka, da li dvojka, da li gosti 2+. Rekao, mora ga Vikom bi primiti, bit će to otvorena utakmica, tako da mislim da je ovo 3+. Zanimljiva kvota, solidna kvota, 1.7. I dalje su dobre kvote na Vikomu u 3+. I dalje, da, iako 3-2. Se krljaju. Mada Morecambe nije ono što je nekad bio, znaš, kad kažeš Morecambe nekad, to je ono 3+1.40, a sad je malo skočilo i malo su zatvoreniji, ali zato Vikom se krlja. Da, ne znam ni kako oni opstaju s tim budžetom i s tim timom, zbog ovog menadžera Bentley. A stadion je video, na Globe Arena. Mali, ali lep. Koliko puta sam tako ubeđivanju. Kad nemaš šta drugo reci, kad vidiš, ne možeš lagati da je velik, razumeš, a o lepoti se da raspravljati. Lepota je u oku posmatrača, tako je. Posljednji moj par, Swindon, Chesterfield, Kečina, Kozečina. 1-9, Swindon me je također ispuštovao, igrao sam check a trade tamo, znači, likovi mogu da daju 4-5 komada svakom, ovaj, dosta kvalitetan tim, tek su ispali iz treću četvrtu,
i po meni će sigurno biti u play-offu ove godine, ako ne odu i direktno, ipak su kvalitetniji su za ovu ligu. Chesterfield je posljednji, ne znam da li imaju menadžera uopšte, da li neko, mislim da je ili neko privremeno ili ovaj, ne, nije niko, znači vodit će onako neki caretaker. Svindon je kvalitetniji, mislim, nema šta tu, mislim, po meni ovdje, mogu ispati smiješljeno, po meni ovdje možda bude 3-0. Eto. Pošto, znaš, već obojica radimo u kladionicama i sad znamo neke priče sa terena, razumeš. I sad na terenu, znam, to je bilo, da li je bilo pre par godina, ovako sad je dva lika, kaže ovaj dan, prvi taj što pita, kao, Bešiktaš, Gaziantep, kao, šta misliš, kaže ovaj drugi, jebi ga, može biti 0-0, može biti 5-0. Ali si mu pomogao, pičku materinu. Moj treći par, išao sam da napravim taj neki diverzitet, pa sam birao, zapravo sam prvo hteo Barnett Colchester 3+, ali ako neću, ajde, uzet ću iz svake lige po jedan 3+, možda je tako bolje, možda su nam tako veće šanse. Solihull Sutton, nema tu šta da se misli, razumeš? Jedna iz konferencije. Tako, iz konferencije, malo, ako onaj, evo ovako. Onaj u Asterix i obrak su što... Da. Pospe. 3+1.75, nema tu šta da se priča puno, to su ekipe koje igraju na golove, tako će biti i ovaj put. Da, mislim da mogu bi opičiti ova 3, 2+4+, tako nešto, razumeš, neku kombinaciju ne. Golova. Ukupna kvota 36,60. Koliko ćeš ti? Od 250 ću minimum. Od 300 kad staviš, to ti ne možeš prilaziti 10.000. Ne, ja moram da, ja zaokružujem na evre, ako 100 evra gledam 20 evra. Pa eto ti, da. Onda ću tako ću da bude 100 evra. Pa da, onda opet moraš... Neću ispod, razumeš. 350. Tako ću. 320. Tako ću ja, 100 evrića. To je to. Dok krenem progresiju na Ipswich i na Sheffield United i ovo i onaj moj kultni glavnicu, doglavnicu, kobasicu, pa dobro. Jel ti neko kredit otvorio? Sutrašnji nastup ide. Sad večerašnji nastup. Aj, pojde. Živjeli, dočekali smo naš sretan dan. Vidimo se. Ljubim druge žene, ljubit ne smije.